Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti i vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj, čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar! To je mnogo dobro.
Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Ali ne sad tvoje. Hvataj. Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam pizzu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, to je čudno. Eni, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Što? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Naravno, ja sam šef i ja mogu sve. Spremit ću za tebe veoma ukusnu tortu. Prvo ću osloboditi mesto u centru uz pomoć ovog kalupa i premazati sve slojeve kremom. Da, tako je. A sad ostaje oblikovati ovu tortu. Odlično. Jao, šta se desilo, bako? Joj. Ups, izvinite, ja nisam imao kalup kao kod šefa. Tako da sam morao da koristim ovo. Da bih isekao sredinu. Cool. A sad je mogu napuniti slatkim sirupom. O, da, super. Bako, hoćeš da probaš? Neka hvala, unuče. Ja imam svež med koji su pčele skupili specijalno za Malu. Mnogo je zdrav i lep. Ukrasit ću tortu medenim sačem i ovim slatkim košnicama od marcipana. Lepota. Posluži se, unuko. Pčele te pozdravljaju. Kako zabavno. Dakle, ja sam spremio za Malu veliki vulkan. Vreme je da sipam u njega lavu od mojih omiljenih sirupa. I dodat ću par ugalja od karamele. O da, to je pravo remek delo. Svaka mi čast. Ja sam završio. Jao, šta se opet desilo? Ej, druže, lakše malo. Šta pričate tamo? Ja pravim mrvice od keksa. Super. A sada mogu napraviti prelepu plažu direktno na torti. Pa, kako vam se sviđa ovaj bazen od sirupa? Ležaljka i surf, nedostaje samo žele palma i bit će ekstra. Može se probati. Prijatno. Wow, svaka vam čast. Ja ne mogu da skinem pogled sa ove divne plaže. Jedva čekam da je probam. Neverovatno, kako lepa torta. I ležaljka je super. O, da, to je prelepo. Brate, ti si genije. Hvala puno. Baka je napravila baš slatku tortu. Jao, koliko meda unutra. O, da, prelepo.
lepo, oduševljena sam. Obožavam med. Hvala puno, bako. Najbolja si. Oho, šefe, još nikad nisam pila iz vulkana. Zanimljivo je bilo probati lavu. A kakva je torta? Pa, nije nešto iskreno. Dakle, pobedila je bakina torta. Ozbiljno? Hvala, draga. A sada hoću da probam čokoladnu fontanu. Molim vas. Kakvu fontanu? Sve je jasno. Znam da unuka mnogo voli jagode. Dakle, napravit ću fontanu od njih. Kakvo čudo! Znate, došla mi je odlična misao. Ako zaledim smuti u kalupima, onda ću dobiti zabavne jagodice. Sad ću ih napraviti. A zatim, moja unuka će moći ove jagode da umače u fontanu. Zar to nije genijalno? Kakva lepota! Divno! Ostalo ih staviti na štapić. Zanimljiva ideja, bako. I ja imam dobar plan. Znate šta čuvam u ovom zlatnom koferu? Šta mislite? Jao, recite već. Pažnja. Eto. Pazite na oči. Jao. Da, to su super skupi slatkiši. Pogledajte na primjer ovu belu čokoladu. Treba je rastopiti i dodati slatki zlatni sirup. Čokolada se baš brzo topi. A sada sirup. Neverovatno, to je stvarno zlato. Da, ali to nije sve. Treba dodati šljokice da bi ispala prava zlatna fontana. Da, to je baš lepo. Svaka mi čast. Mislim da će malo biti jako zanimljivo da polije zlatom ove čokoladne bombone. Uzet ću štapić i stavit ću na njega bombone. Da, tako je. Bellissimo. Ja, unuče. Mi već završavamo, a ti nisi ni počela. Prokletstvo! Zaigrao sam se. Dobro, treba hitno spremiti fontanu. Dobro, što imam žvaku. Spašan sam. Sad je treba istopiti. Koristit ću vatru za to. Da! To je baš zanimljivo. Svaka mi čast. Dakle, na štapiće ću nabosti ove žele bombone. Njih vole svi. Da, to će biti odlična kombinacija žele bombone i žvaka. Pogledajte kako sam brzo završio. Posluži se, sestro. To je sve za tebe. Prijatno. Wow! Sve fontane su jako lepe. Počet ću od ove sa jagodama. Jagode su baš lepe. Pitam se kakav je ukus. Wow! To je prelepo. Baš mi se sviđa. Čekajte, jel mi se čini ili je druga fontana od žvaka? Sad ću proveriti. Izgleda divno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Probat ću. Oho, to je neverovatno. Baš cool. Hvala puno, brate.
Mogu još i baloni da pravim. Pogledajte. To je super. Wow! Da li je ova fontana stvarno od čistog zlata? Tako sjajna da ne mogu skinuti pogled sa nje. Jedva čekam da probam. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Predivno! Rešeno! Pobedio je šef, 100%. Jeste svi čuli? Pobedio je šef. Dakle, vaš sljedeći zadatak je pizza. Možete da krenete? O, cool! Siguran sam da je najlepša pizza od sladoleda i bombona. Da, napravit ću najslađu pizzu na svetu. Ha. Ovo već izgleda prelepo, a tek sam počela. Kako vam se sviđa moja zaliha slatkiša? A? Tako velika da mi nije žao da podelim malo sa sestrom. Stavit ću na pizzu ovakav kalup. I u svaki deo ću staviti neki slatkiš. A u sredinu ću staviti moje omiljene M&M's bombone. Znam da i sestra ih jako voli. O, unuče, bravo, odlično si smislio to. I ja imam dobar recept za pizzu, koji sam odavno htjela da isprobam. Dakle, treba staviti testo u kutiju od jaja, zatim premazati ga maslacem i napuniti sirom. Ali pre toga sir treba iseći. Da, tako je. Svaka mi čast. Zatim pokrivam drugim testom. I bitno je ne zaboraviti uvrnuti krajeve, da sir ne procuri. Idem da stavim to u rernu. Gotovo. Kakav miris. Dodat ću španač sa paradajzom i može se probati. Gotovo. Jao, bako, to je smešno. Šta je smislio? Oho! Bravo, šefe! Bravo, bravo! Jao, mamice! Prvo treba razvaljati testo. Ja sam to uradio u vazduhu. Sad je vreme za paradajz pastu i pepperoni. Da, tako je. Zatim ide španač i paradajz. To je bila odlična ideja, bako. Ali bolje koristiti narendani sir. Rasporedit ću ga po celoj pici. O, da, tako je. Sve je spremno. Sad mogu dodati malo vatre. Jeste spremni? Idemo. O, mama mia. To je perfekto. Svaka mi čast. Vaše pice su smešne. Wow, sve pice su tako različite. Jedva čekam da probam nešto. Počet ću od ove velike. Hvala na takoj ogromnoj pici, šefe. Miris je divan. I ukus je super. O, da. Oduševljena sam. A sad ću probati šta je baka spremila. Znam da je se jako trudila. Ali, njena pizza nije nešto. Iskreno. Oho! Nemojte mi reći da je ta pizza od sladoleda. Wow! Pa to je super! Nema sumnje. U ovoj rundi je pobedio moj brat. On je najbolji. Da, čestitam, brate. Ti si najbolji. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije.
Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jao, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični suši Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno. Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam. Strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se sjetila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moje. Hej bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa.
A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će to dati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas. Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljem zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. I još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otroje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Jao. Bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više će dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikticu. Na rendaču joj dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boja zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Bellissimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. Šta? Da li je to crvena paprika? Jao, koliko gadnih ljutih paprika. A šta je to kod majka? O ne,
kakva velika planina papričica. Nekom se baš nije posrećila. Hajde, Mary, ti kreni. Pa dobro, šta da se radi? Idemo. Za sad je sve u redu. Kako to jede? Fuj. Dobro, uspela sam. Joj, kako mi je vruće. Sad ću pući. Kakav užas. Čak sam se i opekao. Imam nešto da ohladim, Mary. Hvala. Nema na čemu. Mia, sad ti. Ne. Ne podnosim ove čili papričice. Užas. To je nemoguće. Joj, odvratno. Jadna ja. Da, jadna Mia. Kako ih jede, ne razumem. Jedan deo sam pojela. Idemo dalje. Ostalo još malo. Hej, odakle dolaze nove paprike? Odlično, Mia neće ni primetiti da jede moje papričice. Mike, šta si to izmislio? Gotovo, moja osveta će biti brza i strašna. Eto ti. Mike, zaslužio si to. Kako vruće. Gorim. Ide mi para iz ušiju. O ne. Mia, izgledaš kao voz. Ne mogu više da držim vatru u sebi. Eksplodirat ću. Šta? Situacija je izmakla kontroli. Moramo da spasimo Miju. Negde sam imao vatrogasni aparat. Hej, boli me. Vreme za hlađenje. O da, baš ti hvala. Gotovo, spašeni smo. Da si videla svoje lice, Mia? Da, ti si kao Deda Mraz. Koji ste vi, šalivdžije? Sad je tačno tvoj red, Mike. Neka hvala, propustit ću. Ne, nećeš se izvući, Mike. U redu, počinjem. Joj, kako ljuto. Oho, hoće li stvarno sve to pojesti? Fuj, kako gadno. Jadni, Mike. U redu, ostala je samo jedna paprika. O ne, gorim. Eksplodirat ću. Letim. Sad padam. Treba mi još goriva. Odlično. Upalilo je. Gde je Mike? Sad ću da ga nađem. Hoću ja da vidim Majka. Super, u svemiru sam. Kakvu lepu lizalicu imam. A ja imam ih više. Mike, vidi koliko je Mary dobila. Da, imam čitavu planinu lizalica. Mia, hajde, možeš da počneš. Jao, samo jedna mala lizalica. Brzo ću je pojesti. Hej, hajde, otvori se. Hajde. Šta je ovo, bre? O, gde je bumbuna? U redu, može i bez šta piće da se jede. Vreme je da je konačno probam. Jao, prelepa je. Lizalica sa ukusom jagode je moja omiljena. Odlično. Hajde, Majko, jedi sad svoje lizalice. Vidi mi ja kakvu lepu lizalicu imam. Prvo ću ih sve otvoriti. Odlično, a sad mi treba čekić. Ovako. Svaka mi čast. Hej, budi oprezan, Mike, nemoj nas da zakačiš. Ma sve je u redu. Sad imam lizalicu u prahu. A evo i činije. Sipam sve mrvice u činiju. Ovako. A sad umačem lizalicu u ove mrve. Super, moje jelo je spremno. O da, to je ekstra.
Ovo je nešto nerealno. Oduševljen sam, a sad najlepši deo. O, da. To je bilo nezaboravno. Hajde, Mary, možeš početi da jedeš svoju planinu od lizalica. Ali kako brzo da otvorim sve lizalice? Da, znam. Hej, Mary, mislim da duvaš u pogrešnom pravcu. Ups, izvinjavam se. Idemo. Da. Izgleda sjajno. Pa, vreme za uživanje. Jao, to je jako ukusno. Još više lizalica. Kako lepo jede. Daj nama malo, Mary. Molimo te. Kako da ne? Jao, šta je bilo? Ne mogu otvoriti usta. Mary, šta ćeš sad? Pa molim vas, pomozite mi. Pa dobro, morat ćemo da joj pomognemo. Vuci. Probajte drugačije. To, konačno je uspelo. Moram da vratim vilić na mesto. Ovako. Odlično. Izgleda da je sve u redu. Dobro je, baci 5. Što? Jedno zrno? Nekoliko zrna kukuruza. Šta da radim sa tim? Wow, super! Pogledajte koliko sam ja dobila. Hajde, Mija, jedi. U redu, kako god kažeš. Joj, kako čvrsto. Imam ideju. Pogledajte šta imam. To je super peglo za kosu. Sad ću spremiti kokice. Samo treba malo sačekati. Dok čekaš možeš umreti od dosade. Da, to je predugo. Da, uspelo je. Šta, jesi napravila nešto? Čestitamo. To su prave kokice. Mislim, kokica. Kako je ukusno. Šteta što tako malo. U redu, Mike, sad je tvoj red. Ma šta ja da smislim? Znam. Pogledajte kakvu ja peglu imam. I ja ću napraviti sebi kokice. Kako sam pametan. Wow, to je stvarno cool. Imam više kokica nego ti, Mija. Kako boli. Moram brže ohladiti ovu opekotinu. Ti si pravi baksuz, Mike. U redu, sad ti, Mary. Imam ideju. Pitam se šta je izmislila. Pogledajte šta imam. Mini aparat za pravljenje kokica. To je super. Ja moram samo da stavljam ruku i da jedem. Želim još više kokica. Još i još. To je stvarno cool. O da, sipat ću sve što je ostalo. Ajoj, šta se dešava? O ne, sad će eksplodirati. To je kiša od kokica. O ne. A ja mislim da je to baš super. Wow, kakva cool kantica. Oh, Mike, tvoja kantica je baš mala. Smej se koliko god želiš. Wow, pogledaj šta je kod Mije. Super, jako volim piletinu. Šta gledaš, Mike? Jedi svoju piletinu. Miriše baš lepo. O, da. To je baš ukusno. Jedva čekam da pojedem to. O ne, zagrcnuo sam se. U pomoć. Hvala. Mike, ti si luzer? Baš si smešan. Hej, šta to radiš? Nećeš mi se više smeti. Ok, sad je moj red.
Jao, to je jako ukusno. Kako lepo hrska. Oduševljena sam. Kako lepo jede. O da, ne mogu da se zaustavim. Mislim da je previše zauzeta jedenjem, tako da mogu ukrasti jedan batak. Šta? A gde je posljednje pače? Majk, vrati mi! Eto ti, dobio si novi šešir. Ti si luda, Mary. Odlično, konačno je stigao red na mene. Da, Mary, bila si u pravu, to je nerealno ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, mislim da će sada pući. Još, treba mi još mesa. Možda ću i ja dobiti nešto. Hej, šta to radiš? Jao, izvini Mija. Vidi, mogu da joj upravljam batakom. Cool. Mija, hvataj. Odlično urađeno. Sad je to sve naše. To je ekstra. Ne mogu da se odvojim. To je bilo ekstra. Našla sam piletinu. Bravo, Mija, dobra devojčica. Da, ja sam najbolja. Što? Ali zašto je moja kantica prazna? Ne, samo ne to. To ste vi uradili? Vi ste mi pojeli piletinu? Pa izvini. To je bilo previše ukusno, nismo mogli da odolimo. A dakle? Šta je to? Kakvo je to čudovište? Dali su nam hobotnicu. Ozbiljno ne? O da, baka odmara danas. Da ližem hobotnicu? Ja to radim svaki dan. Oh my god. Nađi ovamo, male moja. Prelepa si. A tvoji pipci mi se najviše sviđaju. O da, slatka. Hajde, ti si sljedeća. Hvataj. Ups, nisam uhvatila, kakva šteta. O ne, vratila se. Dobro, sad ću te pojesti. Ne plašim se te. O ne, ipak se plašim. U pomoć, živa je. Jao, kakav užas. Skinite je sa mene. Devojke, pomozite baki. Mamice, baš nezgodno je spalo. A gde je moja kosa? I naočare? Ništa ne vidim. Evo je moja perika. Odlično. Ups, bako. Bako, hajde da otvorimo. O, pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. A ja ne radim ništa šteta. A ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. O, tamo se nešto pomera. Da vidim. O ne, to su larve. Nije mi dobro. Mirno, diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata. Dobro, sve je u redu, hvala bako. Moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. Ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. Možeš isprati usta s specijalnim sredstvom, izvoli. Hvala puno, bako. Ne, samo nemoj piti. To ne sme da se guta. Otrovaćeš se. Nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svetu, a volim prženu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo.
Sada mogu probati. Kakav užas! Wednesday jede larve! Jao, jadna. Devojke, ko želi burger, jeli? Hajde da vidimo kartice. Kakva šteta, ja nemam ništa. Rado ću probati ovaj burger. Ja ću da ga ližem, super! Dođi ovamo, mali. Dakle, prvo ću liznuti lepinju. A zatim paradajz. Da, prelepo. Jako mi se sviđa ovaj burger. Super, šta je dalje? Polizala sam svaki sastojak. Divno. Gde je Bako? Bako, ćao, našla sam te, izlazi. Jao. Prijatno, Bako. Biće zanimljivo gledati kako ćete ga jesti. Znate, promenila sam mišljenje. Uopšte ne želim da grizem taj burger. Fuj, baš je odvratan. Znate šta, došla mi ideja. Vreme za pranje zuba. Ako izvadim vilicu, bit će mi mnogo zgodnije. Da, tako je mnogo bolje. Poslednji dodir i gotovo. Mogu vratiti vilicu. Pa, kako vam se sviđam, jeli? Bako, mogu li ja da pojedem burger? Super! Baš mi se sviđa. Ja ću da otvorim i... Cool! Taj ne, mačija hrana je odvratna. Ja ću da grizem. Jao, neće mi biti lako liznuti to. A ja ću sa zadovoljstvom gledati kako ćete raditi to. Što se ona tako raduje mačijoj hrani? Ne razumem. Izgleda da su me provalili da želim da postane mačka. Biti prvi je uvek teško. Pogotovo ako je to hrana koja smrdi. Fuj, pokušat ću da začepim nos da se ne mučim. Kakav užas, fuj. Gotovo, Bako, sad ja. Moram da budem što više, onda ću brže postati mačka. Smislila sam nešto. Napravit ću sebi tost. Tako će mi biti lakše da pojedem sve to. Da, odlično. Sada mogu jesti. Moram izdržati. Jako želim da postane mačka. Jao, ne poludela. Wednesday, vidi je. Hej, gde ćeš? Šta je bilo? Ništa, jedi. Eci, peci, pec, ti si mali. Umorila sam se da čekam. Mamice, to je kaktus. Da vidimo. Ne želim da ga jedem. Imala sam sreće, dobro je. Ne, ližem. Wednesday, puštam tebe da počneš. Hajde, ukusan je. Jao, devojke, vrti mi se već u glavi, stanite. Dosta. Ostao je kod mene. Dobro, znate šta? Smislila sam nešto. Šta je tamo? Stavit ću lažni jezik i prevariti sve. Tamo nema ništa, draga. Onda mi se učinilo. Dakle, vreme je da poližem taj kaktus. Gotovo? Jao, Bože. Moraš hitno da skloniš sve iglice iz jezika. Da li te mnogo boli? Ma ne, Bako, mislim da, mnogo me boli. Jadna ja. Baka će te izlečiti. Izdrži, uskoro će proći. Evo ti flaster. Hvala, Bako. Ups. Šta je to? Jezi? Ajoj! Ups, to nisam očekivala. Bako, sve u redu. Moje jezik je na mestu, to je bila samo šala. Hvala Bogu. Wednesday, sad ti prijetno. Pa dobro. Prvo se treba rešiti svih iglica. Uradit ću to uz pomoć motorne testere. Da. Ma dajte, već sam završila.
To je to. Sada mogu probati taj kaktus. A više me ne plaši. Što me tako gledate? Kakav je? Jela sam i goru hranu. Uj, odvratno. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve je jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično je spalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća specijalno za tebe. I ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. Divne. Tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim.
Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam 2 komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem i iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. O, za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep. Da, naravno, idemo. Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno.